Ljudi moji, morate nešto da priznate, a to je da ste jednom barem pomislili da napravite sopstveni akvapark. Halo, brate moj, ako jeste, lajkujte video, lupite subscribe, upalite zvonce. Impe. Hoćeš više uvesti u psa se konju jedan. Šta ti je bom, meni čini da si usra nešto, šta je s tobom? Joj, joj, ajde više požur, čak, o, sad ću doći. Ljudi, ne zamjerte budali, uglavnom braćo moje, lajkujte video, idemo na ovom klipu 102 lajka ukoliko želite drugu epizodu ovoga, zato što možemo da napravimo prebrutalan serijal svega ovog, ali isto tako da kažem da je danas u 6 sati live na Trovu, link imate dole prvi u deskripciji, tako da obavezno dođite. Impe, halo! Evo ga, gotovo, gotovo! Jes pišu? Jesam, zapisao sam ti ovaj buš. Dobre, slušaj, pa što smo joj ovdje zapisavao smrćen majmune jedan? Neka, ja, neka, ljudi moji, uglavnom braću. Šta je ovo? Aj, vidi ga crnjo! Gdje će ovaj, šta mu je? Ne znam, šutni ni bitno, znači to pravimo akvapark, jel tako? Tako je, akvapark pravimo, znači ludlo mozga i Jelena Rozga, što Hrsko brat kaže. E sad, ovdje nam se skupljaju pare, ovo su neki ljudi vjerovatno... Ok, ukruo sam ti pare. Neđe, ne znam, a, šta kaže? Halo, ne dirajem pare. Ne dirajem pare, imam 52 dolara, jo, jo, evo para. Jel se takmičimo opet, ko će bolji napraviti, ha? E, sluš, normalno da se takmičimo, znači Rocky, halo, ako napraviš bolji akvapark od mene, svaka ti čast, a vi, braćo moje, dole u komentarima, probajte da pogodite ko će napraviti bolji. Šta ti je sad? Jel tako znači, a? Ne moj plakava, ustani! Oj, budali je čekali! Neka, saš ti, saj ćao! Gdje ćeš sad, Impe? Odo prav takva park, nemoj mi ništa. Odo prav takva park. Dobro, da vidimo koliko se... Jao, skupilo se 100 dolara i sad kupujemo water park, nešto ne zna. Aaaa, kupili smo novu ovu podlogu. Joj, tu kad dođe bazin, kad dođu veliki tobogani. Kad dođe svega, šta je sad konj? Fontanu sam kupio, fontanu. Fontanu? Otkud para za fontanu? Šta je ovo? Ukruo tebi majmun jedan malo prije. Meni ukrup, nemoj moje pare dira, tim pebi, ja kupio ogradu, ima se, može se, znači ja ogradu prvo kupujem, a nemam gdje, razumiješ, mislim, nemam ni bazin, brate moj, nemam ni fontanija, kamol bazin, tu je problem. Pa nemam, ozbiljno ti kažem, brate moj, ja, šta je ovo, oj, nešto se zatrije se slika, Impe. Nemaš para, joj, poginu. Java, braci, gledaj ove gotive, gledaj svega, brate moje, sviđam se. Okej, ovo košta 150 dolara, znači prvo uređujemo ovdje, pravimo neki park, pa vjerovatno, evo mi bazena. Pa ovdje se ljudi kupuju, ja zarađujem par, evo mi bazena. Impe, bazen mi ne daj ti bože nikom, odmah da ti kaže. A vjerujem, vjerujem. Pa mislim za početak je tako, a posle se nadam da će ja bude dosta, dosta bolji. E, koliko je para podovoljno, šta je? Šta je? Ja ti je mrsko samo pogledavamo prema mom ovom. Gledaj, evo skačem, halo. Jess. Halo. Evo me. Vidi, vidi sad kad se spustim, gledaj šta sam napravio. Opala, cupala, idemo. Nema ti boga, toboga, brate. Tu, kupio toboga. O, vidi ga šta je napravio logovno. Otkud ti, Impe, volko para, bježi me od tebe. Impe. Upravo tebi kažem ti, ja. Halo, pa nisam ja imao toliko para, ti štit ovo govno jednu stranu. Nisam, nisam, šalim se, nisam. Ti dok si uveo u klip, meni se malo skupilo para. Molim, nemoj srat, nemoj sa mnom da ideš govna. Uglavnom, ovo sta... Ti sa mnom. Impe, drva koštaju 275 dolara. Pa, halo, pa od čega... Moraš da ložiš konjino jedna majmunska, moraš da čim da ložiš nešto. Da ložim nešto, vidi drva, vidi ovo ljudi, gledajte ove gotive, gledajte svega. Kad ja mogu kupiti taj tobogan, nema reći. Nema više par, ma nije skup tobogan, odmah ti je tamo preko puta mene. Pa dobro, how much, how much? Oko 300. 300, čega 300? Kojnica. A kojnica, ja rekao iljada da te ubijem sad. Jo, Impe, sad će da bude zanimljivo, braci. Sad će da bude zanimljivo, joj da vidiš sad šta ću da kupim. Halo, pa ti misliš da jedino ti imaš fontanu? E, pa sad imaš on, Nadim, brat. Ja kupio tuš. Da, šta je ovo? Buy new, ovu, ne ser, Impe. Pa, halo, nova stvar, 350 dolara košta. Pa nije skupa, kažem ti, a si skupio šta? Nije skupa, šta će biti ako ja prođem kroz ovo? Ču ja dobit pare? Neću. Šta, kakve ćeš ti pare dobiti? Pa ne znam, rekao, aj konta, možda prevar tigricu nekako, razumiješ? O, ti budala. Šta je, što sam ja budala? Joj, vidim me tobogana, dobar ti taj tobogana. E, šut, pust me tobogana, evo ga, kupio sam, šone. Šta si kupio? Bazin sam kupio. Bazin? Pa stani, bazin si imao na početku. A, 700 dolara košta, šone. Impadine, kupio sam koplašcu, Bogotan, šone, Bogotan košta 700 dolara. Šta, Bogotan? Ko, tobogan.
Ko tobogan ili nekom tam, šta pričaš? Reku, to, Bogotana, ja mislim tobogan. Aaaa, tobogane, to je okej. Okay. Koliko reče da košta? $700 plavi Bogotan, dolara, tobogan. Pa ti nisi normalno, pa ti šta je ovo ovdje ljudi moji? 250, aaaaj, neću kupovat novu plažu. Ne potrebe, ne potrebe da kupujem novu plažu. Moraš kupit plažu konju pa onda kupiš taj Bogotan. Kupio sam jednu plažu Impe, jednu sam kupio, znaš, hoću da kupim, da prvo završim ovu jednu pa ćemo onda kasnije da pravim. Evo ga, plavi Bogotan, ja za kamenje dade $400 Impe. Ma ti izbudala, ne znam što kamenje kupio. Buras, koliko si imao para, iskreno mi reci. Imao 2000, iskreno. 2000 si imao. Ja. Pa, znači ti si burazderu moj, znaš kojem dobitku. Pa, halo, pa, ne, ti iskupio garan za robuhce ovdje pare. Boga mi, nisam. Jesi, nisam. Da vidimo koliko je sljedeća stvar, ljudi moji, nije u redu. Lajkujte video, ukoliko još uvijek niste, nemojte zaboraviti da dođete danas na live u 6 sati. Evo Impe, pa ja ću morat sad dat opet $450 na drveće. Pa šta je ovo drveće skupio? 160, et uzal sam ti $40. Lažiš. Boga mi. Pa nema, što ostaješ, nemoj Impe. Pa mora malo. Odiraj, molim te, brate moj. Imam 5.17, dođi vam, konjino. Aj, aj. Dođi ovam da vidiš šta sam ja sve napravio. Bam, kad će otključat taj tobogan? Jel ovo tobogan? Tobogan, e to moraš, to? Yeah. Ajde. Pa nemam para, majmune, ajde. Aha, ajde da vidiš kako će ti ukrasti, dođi. Ne, nemoj Impe, molim te, brate. Dođi sam da vidiš. Ja ljudi moji, ja čovjek do se, onako imam problem s par... E, nisam mogu, nisam mogu. Ne, ne, možda ne možeš kad sam ja tu, razumiješ? Mogu malo prije sam ukruo. Pa ja, ali sam bio, ovaj, bio je neki razlak između nas. Šta te ovo smrdi ovdje? Impe, ona tvoja pišaća 100%, maš odatle, ljudi moji, piša mi ovdje po zima, ajde, kupio po ovom akvaparku. Čekaj, koliko je to para, šta piše, 500? 800. Šta 800? Ja ne, tek 500 ima. Juj, još si smotan, 800 treba. Oj bože, joj ljudi moji, ovo ću malo da potraje, ali ne vezi, šta ima kod vas, jeste mi dobro kad smo već tu, znači šta da vam kažem, bacite follow na Truovu, svaki dan smo live, kupite igramo najjače majice u Robloxu, GTA 5 trke, tako je, kupite naše najjače majice u Robloxu, pogledajte ovo, Šone bratine i Just Impe, gdje je tvoja majica, halo, šta ti je konjino? Evo me na drvetu. Na drvetu? Gdje na drvetu, ne vidim ja tebe. Evo, vidim. A, eno majmuna. Smiri se, Tarzane. Dobro, pa to je bitno. Tarzan je majmun, isto od ga dođi. E, Impe ima dovoljno para. Evo me. Koliko imaš pa? 800. 862 dolara. Super. Šta da kupim sad? Evo, ovo ovdje. Ovo ovdje, bam. Pa nije 800, nego je 500. Pa dobro, ovo je 500. I šta sad? Gdje je to boga? Evo ga, ovamo. S te strane, dobro, da vidimo. How much? Fali ti čas. 700, ne vezi, dobro je, bitno je da napravimo, halo, nima da napravim najveći tobogan, 100% ti kažem. Ne, još veći, odmah, veruj. Ma koni, ja ušto hoću da skladimo konjino jedna. Evo ga, imam dovoljno paru. Uj, ali idu sad pare, brate moj, idu pare ko lude, sad kako pokupim tobogan, pa ima da budim ko na konju, čovječe, halo. Znaš koliko ja imam, evo imam preko 3000 sad, ja. Bam, da vidimo šta sam kupio. Šta skupio? Oj, tobogana, brate moj. Stam kako da spopnim gore. Aha, evo ga. Oću šta do para ako se spustim, ajmo. A šta je do para, bogat? Juj, brate moj, dobar tobogan. Impe, razbio sam se malo, ali ništa nije. Joj, Jesse, Jamie. Dobre, tobogan, moji očinite od 1 do 10 dolara u komentarima. E, ajmo dalje, šta je ovo, $300, ovo ćemo sada kupimo. Aj, našta sam ja dao pare. Našta sam dao pare? Na rokove, ovaj kamenove. Pa i ja sam malo prije, brate, dao $400, pa ja nisam normal, šta je? Koliki sam tobogan kupio? Bogat, koliki? Oooo, uuu, veliki. Šta sam sad uzao? Opet ogradu, date za ogradu $500, me neko zajebava. Šta je ovo? Da vidimo. Joj, tobogana druže, ali se ispališ. Ovo stušev, e, znaš šta nam fali? Ljudi moji, fali nam samo jedna stvar, a to je kupači. Znači, nema logike, pa mi ko vlasnici, brate moj, da hodamo u odijelma i da se kupamo u odijelma, pa braće moja, što nije u redu, nije u redu, ajmo gledaj para što se skupio, nije ni u srijedu, boga, molim, nije ni u petak, ni u srijedu, šta pričaš ti, šta je s tobom? Šute, evo kupio sam ogradu, šestu i nešto dao znam. Pa nije, ljudi koji sam dao da ovaj pobdalio, ali ovo liko neće pobdalio. E, nemoj sa mnom bedem, govnača, ne sam da kupim ove kupače kostime i to je to, ne kupače ove... Šavere, šavere. Oj, dade opet pare na kamenje, pa što ne gledam šta kupim. $500 na drveće, Impe, ali ja moram na $500. Moraš. Lazdeš.
Lazneš ti. Ma lazneš ti, koji ne jedna, gdje ću dati 500 dolara na drveće, pa šta je to? Margote, margote, margote. Moje, šta mislite da mi idemo, možda neću još uvijek da idem na drugu plažu. Idu, pare ko lude. Bam, šta sam sad uzao, dobro uzao sam i sa ove strane da imamo tuševe, okej, okay. Idemo ponovo da vidimo koliko je se para skupilo, ajde, trenutak istine, pa dobro, nije nešto pretjerano, međutim, impe, previše mi se sviđa ovaj tajkun, brate moj, imam želju da igram, braćo moje, nemate pojma koliko, tako da, opet kažem, ukoliko želite drugu epizodu, pišite dole u komentarima, jer ćemo bukvalno pravimo sve i svašta, šta je, šta si ti da kažem? 1000 koštaju drva. Molim? Moliš, 1000 drva košta. Šta je ovo za robuxe nešto? Od drveta. Oj, pull slide, neću ovo sad, ovo su robuxe, how much je ovo robuxa? 145 robuxa im, pe da kupim pull slide. Ništa me ne pitaj, ma ništa me ne pitaj. Skoda, skupio ti možda? Oj, koliko sam dao za drva. Skupio za robuxe pull slide? Nisam ništa kupio. Znači to je ono da se slajdujete, braćo moja, mislim fazo neki novi tobogan, ovo ono. Slajduješ se ti kon jedan. Molim? Ja, slajduješ. Ma slajduješ, malo ti ne rečeš, šta, ja budali, evo ga ljudi moji, još nova ograda je tu, dobro, šta još, imamo mi svašta ovdje nešto, znači ovdje, Impe, je skupio ovaj neki food shop, brate moj. Brza hrana, ovo ono, 600 dolara, sad ćeš ono brato da kupi. Znači, šta jesi, ja ne znaš ni koliko košta. Pa sad si mi rekao. Pa rekao sam koliko košta, ali ti vičeš koliko košta. Pa ima neki food shop za 1000. Ima neki food shop za 1000, pa zato te pitam. Ne razumijemo se baš najbolje ljudi, moji vidite i sami. Znači nismo normalni, nija, a nimpe. Da vidimo šta sam uzao, šta je ovo, bolam bola. Sad ću ja dođi da vidim šta si ti napravio. Ja uzao samo ovaj, razumiješ, zemlju. Gdje će da bude taj food shop. Znači tu tek trebaju da dođu neke stvari. Ja, jes, jes. A još šta jest, marš majmune, jedan dođi ovamo do mene. Dođi da vidiš šta je Šone brate napravio. Ovo dao sam za drva 1000, jesam ja. Dođi vamo bole da vidiš šta je Šone brate. Uj, kod tebe ima tamo svega, ali nije to bilo u redu, ali ne. Gotov se. Sad imam para ko lud. Sad idemo kupovat novu plažu, neću novu plažu, hoću ovu da završim. Ajde ovamo. Da vidimo šta si ti napravio. Ajde dolaze ovamo majmune jedan, evo me, znači kad uđeš sam pravo pić. Ajmo kupimo i ovo, 450 dolara. Ovo ovdje za 250 slone slonski. Gdje za 250 majmune? Ovamo, alo. Ja, koji? Evo ide ovdje, ovo se treba kupiti. Pa, ali neću to, to mi je za novi dio, brate moj. Za novi dio, dođi vam. Pa za novi dio, ja, šta je? Dođi. Šta je sad? Ne mi reci, hoćeš li čut sad ovo? Jesi tu uzao pare, Impe? Nisam čuo, ali sam ko vidio. Impe, govno, jedno ti men sve vrijeme pare uzmaš, eto ljud moji, odakle njemu para. Znači, što nije u redu, nije u redu, ali pazite ovo sad. Znači, mi ćemo ovdje da stanemo što se tiče prve epizode. Ne zaboravite da posjetite ovog ovdje majmuna i to je to. Veliki, veliki pozdrav, što vam da vidimo se čujemo uskoro. Boj.